svaki braco ima mamu, svaki unuk ima nanu, svako drvo ima granu, a ovaj zeko nema mamu. I meni treba mama. A trebaš mamu? Aha, da. A, hoćeš li, mali, da ja budem tvoja mama? Kaj ti tu delaš u šumi, ono, sam ko panj? Pa tražim svoju mamu, gospodine. Znate, meni treba mama. A hoćeš li, mali, da ja budem tvoja mama? Daj da te vidim, Zeko Zečiću. Slatki zalogajčiću. Pa ti si moja prava